Тај интересантен податок да е доста луѓе на бугарски граници задржано, а да е број продати карата практично на прошлогодишни ниво, што само показува чињеница да смо овој годин имали многу више посетилаци из централна Србија, а што со друга страна наравно показува и да су наши промотери изазвали велику пажњу луѓи у Србија. Јас се пре свега захваљувам и Зорану Кесићу и Рамбо Амадеусу. Колико су они задоволни показува и чињеница да је сам Рамбо Амадеус istakao svoju ličnu inicijativu, dakle da svaki budući sledeći promoter peglanete u Vlasnici mora da se obaveže da čitava ovaj proizvod, ali i Pirotski kraj promoviše i na drugim mestima, dakle ne samo na sajmu Pirotske peglanete u Vlasnici, pa tako da će se oni ponovo pojaviti i na sajmu turizma koji će biti održan, mislim, od 18. do 21. februara u Beogradu. U pitanju je najveći sajam turizma na Balkanu, ali sa druge strane ne samo na ovom sajmu, već da praktično čitave godine njih dvojica su se obavezali da će raditi na promociji kako peglane kobasice, tako i čitavog kraja. I ono što je meni takođe bilo jako važno, dakle čitava organizacija je protekla dva dana, traje sajam od pre par godina, dakle tokom dva dana nije zabeležen ni jedan incident u gradu, što mislim da pokazuje ozbiljnost čitave organizacije.